Кайо. Кайо, ай само кратко. Заедничко ćemo. Može. Нећемо заедно. Нећемо заедничко, идемо никакво. Ако вам треба моја изјава, хоћеш један на један. Ne, mi svi smo zajedničko, svi ćemo da te u isto vreme. Ne brinu, ne brinu. Da, da. Kajo, sijaš, proslavljaš 30. rođendane, kako je bilo? Pa divno, divno je bilo. Ovaj, mislim, jubilarni 30. uvek lepo proslaviti 30. 40. Taj je moj sledeći, ali eto, posle 30. ja kažem, to su najlepše godine. Pre toga sve ništa se ne računa. Još lepše je kada te vidimo da si zaljubljena i da ponovo dolaziš sa jačom polovinom. Znaš šta kažu one pojedine kolege, što liči na onog bivše? Ja ne, kako to tako? Ja tako čuo. Ne, apsolutno ne. Mislim, ja ne bih da komentarišem stvarno to. A ne bi mogu mnogo ni da pričamo sad o našim nekim intimnim stvarima. Slika govori više od reči. A čekaj, stani, zašto mu ne daš da priča sa tobom? Da medije. Pa nema, neće, on se bavi sportom, on samo o tome priča. Ja šta ću, moram da pričam o privatnim stvarima tako ponekad, ali njemu to stvarno ne treba. Često se u noćnom životu u Beogradu, a šta mu se sviđa ovde? Ja. Šalim se, pa ne, Beograd je, Beograd se svima sviđa, prosto, Beograd je nešto posebno, ali treba ga dozirati. Tako da ja sam ga malo sad predozirala, pa posle, uskoro ću da ga napustim. Jel tebi taj ludi kamen baš ništa ne znači ili si se mnogo puta okliznula o isti? Nećeš li stajati više? Ma ja sam fazonu da nikad ne kažem nikad, jer kad god sam rekla nikad to se desi. Ali ne znam zašto ljudima toliko to sad previše zanimljivo. Proveli ste u Francuskoj jedan period, dakle mogu da kažem da je korona bila neki test zajedničkog života, sad nastavljate u Beogradu. Jel to znači da sad nema razdvajanja, da ste definitivno krenuli živjeti zajedno? Pa sa šta, mi smo ne živimo baš skroz zajedno, ali kao stalno smo zajedno. Ja sam u Briselu sa ćerkom. Tako da ono, u poslednje vreme sticam okolnosti smo dosta vremena proveli zajedno. I super nam je bilo, i bila je moja ćerka s nama, tako da super se svi slažemo.